crna, tamno plava, tamno zelena, znači sve te neke boje, samo da nisu neke drečave, znaš da to ne volim. Mislim, znam da znaš, ali eto da napomenem. Znam da znaš, ali da napomenem. Za svaki slučaj. Ja, ljudi, jer ja sam ostavila, pričala sam ti to, cijeli spisak koji nisam stigla da kupim. Aha. I onda sam juče otišla i rekla otprilike šta mi sve treba. Mada po tom spisku kod Justina. Ne znam ni da li se snima rama. Snima. I otišla i rekla sve i rekao po tom spisku koji sam ja još tada nisam kupila, sve mi kupi sa spiska. Sve po spisku, sve, da. Bukvalno sve po spisku. Da, i onda sam sjetila među vremenu tako šta mi još treba. Ali to mi je baš štikli, uopšte nemam. Rekla sam tri para stalo. Vuče, pošalji dva znači, vibratora. Znači, vuče 40, smeđe, beži, crne. Jel Vuk brat? Znaš, špic, one moje. Jel Vuk brat? Da. Ja se izvinjavam onda. Šta si rekla? Da pošalje dva vibratora. A znaš ti da to nikada u životu osi koristila ti nekada? Bože sačuvaj. Tijana. Stvarno nisam. Mislim, nije Bože sačuvaj. Šta je Bože sačuvaj? Ljudi svašta koriste. Pa bolje to nego kučeve da menjaš. Nikada u životu. Da. Zamisli, ja ne mogu da zamislim tu situaciju opet boleščine. Da samo i sebi guram veštački k. Šta je to? Pa isprobam. Nikada u životu. Hoćeš da probaš? Možda bih probala. Možda bi ti odgovaralo. Možda bi mi odgovaralo, možda da. Možda bi bolje prošla s tim nego sa... S tim nego da, ne bi doživljala, emotivno me ne bi izdao. Da. Da nabavimo. Probaš. Uče pošalje ako ti nije problem, mislim. Samo pričaj za Miljanu. Ne, ako stigne, ja znamo za koga. Šarim se, ne treba mi, ne osjećam potrebu za njim. Ne osjećam potrebu. A kako potrebu. Znaš da ne osjećaš potrebu kad ga nisi ni probala? Da, ne fali mi. A jesi li ga uzela u ruku nekada? U ruku? Često si pravi. Si išla nekad u... Ne, si išla nekad pravi. U ne, a jesi šop. Uzela... E, idemo. Krči. Ajde, donesi mi Miljana i nama. E, malo, donesi i nama, šta? Ja sam u sluga. E, čekaj, nije mi donela danas gore rano. Zaboravile su me. A, Martin, vas da me zaboravi. Šta si tražila? Pa nisu mi donijeli jutros gore. Goranicu. Top. Плачешь? Что сегодня? Я тебе глупости питаю. Что я тебе кажу?
uopšte ne prilazi, ne obraća se, a? Ne, zato što ja mu ne dajem povoda. Ali mu nakazio čovjeka. Hajde jedeš. Sad će Anđela da zidu. Svima, sem nama, da ste tako rekli, da je to to. Da. Napišem kafe mix. Ozbiljno, a sve što nešto? Joj, što sam se udarila, kako mrzim kad se tako udarim, to toliko boli nove igrice. Neće mi biti ništa, ali boli, brate, u trenutku. Evo, ona, nabavila sam kašiku. Treba nam samo još jedna čaša za ono koju ja ne znam. A ne treba. A ono što žele da. Svić, nije izlopila uopšte. U, dobro je. Hoću i ja. Hoćuš, naravno. Ali ovo da prasimo vode, u ovu čašu. Ili ovo dosta. Je hladna? Pa, bila je za kreveta, nije najtoplija, ali... Izvuci nije... ovo, jel možeš? Mogu. E, bravo. Samo malo nagne. Kaže čovjek da lažem. Ko? Ma, mislim, ja meni se... Ma, mislim, da. Ko kaže da lažeš? Lažem. Zašto lažeš? Za situaciju. Da mi je rekao si nećemo. Šta? Pa naravno da neće doći reći da je tako, prirodno je, mislim. A šta je rekao? Putite mi. Još me navio za drsku bez pokrića, zmisli. Šta hoće reći čovjek od mene? Hoćete li da me uputite u situaciju? To može Miljana, ja nisam tu prisustvovala, ona je meni samo ispričala. Šta ti je rekao? A ako neko znam da nema lošu namjeru, znam da nema Miljana. Znači, to je to. Kunim ti se. Bukla, ako neko navije da budete ja zajedno, navijem ja. A Miljana, ja to znam. Znači, ako neko nema lošu namjeru, nemaš ti, nema Ana, razumiješ? Za te neke stvari. Ja to znam. Rekao mi je svaka ti čast. Ja kažem, ne. Hvala ti, hvala ti. Svaka ti čast. Ja kažem, na čemu? E sad je rekao svaka ti čast, ne znam da citiram. Rekao je hvala ti puno. Dobro. Ja kažem, što? Mi se zahvaljuje ovaj čovjek. Kaže, sve se slažem s tom. Hvala ti puno što brneš jednom. Bože. Što mu znači to? Ne znam. I ja se pitam isto. Dok svira radio, šta bih ti radio? Tamana, ne, možeš popiti ovo i slaže kada imamo čašu. Realno. Nije bio ironičan. Ne kunim ti. Si normalna ti. I sad mi krivo što ja prenosim, ali ako ne kažem, ne ljutit će se. Ali ti si sama rekla, tu, ja ti ne bih to nikad pomenula, znači nikad, ja bih se luda pravila, ja bih to samo na intervju rekla. Ne, ja sam rekla, ali ti si sama rekla. Da. Jer ja ne mogu mene čaškovi. U lice kažem, rekao si dečko. Nisam izmislila. A on šta je rekao, laže? Pa da, evo sad je počela i da laže i ništa, aha, samo to. E, a da nisam rekla pre navođenja, ispalo bi što me navodi. Da. A meni je stvarno rekao pola sata prije toga. Ma, 15 minuta pre toga ovdje ispod trema. Dobro, svakako. Prela sam. Znaš kada ugladniš? Izmeš brzo i pojedeš. Svi su isti. Oni pričaju za žene, sve su iste. Ma to ti uvijek tako. Da ja dozvolim sebi da mene u volku neko nakazi. Boli tu, nastavljaš dalje. Da, bukvalno, sad sam htjela da kažem. A lako je da kažete, ljudi. Dve nedelje, jeste. Ženo, šta radi nekom? Dve nedelje? Koje dve nedelje? Mesec dana. Mesec dana. Mnogo. Za ovdje je mnogo, jer 24 sata sam primorana da vidim tu osobu. A onda ne razumete mene. Ja razumijem što neče jednu i drugu. Ja stvarno razumijem.
Ali stvarno ja se brzo vežem za osobu. On je stvarno imao neke postupke prema meni gde sam se ja vezala zato što stvarno radio neke stvari gde mu ovako... Znači, fejk je radio i pomiriš se sa tim. Sve sam ja isto rekla. Sve to stoji, ali treba se pomiriti s tim. Ti, Anđela, i ja se u mnogome slažemo. Ali stvarno? Ja se slažem sa vama, ali nije lako da uradiš nešto što kažeš. Nije ništa, zato što nekog ovog... Onda je radio iskreno, ne bi došlo do ovoga do čega je došlo. Ajde, napio se. Ali bi dao sve od sebe da se iskupi ovih dana. Slažem se sve. A njega boli k. Slažem te, sve ste u pravu. Ali lako je da ti mani kažeš da trebam da krenem dalje da se iskuliram. To znaš, najlakše da kažeš. Razumem te, niko ne zna šta je u... Ali meni je ona stvarno, ja nju stvarno ne znam. Tebi u dubini duše, ja prelazim se. Ja se izvinjavam, ali moram da vas napustim dva minuta i idem da... Ajde, budem nešto. Može. Ja te stvarno, Boga mi razumijem, nego ti samo kažem da smatram da nije vrijedno, da sebi usadiš u glavu da nije vrijedno. Ti mnogo bude jača emocija prema tome da nije vrijedno nego prema njemu. Vrtiš sebi samo u glavi to što je radio, razumiješ? Uvijek kad se sjetiš nečeg lijepog, sjeti se onoga što ti je uradio, mislim, zbog čega si tužna u suštini. Fokusiraj svoje razmišljenje na to. Normalno. Bukvalno sam to isto ja rekla. Bože, oprosti, Miljana, ja mene strah više. Ja sam me to isto sve pričala, majke mi. Ja ne mogu više, majke mi. Mislim da je 3 mjeseca tolirao. Ovako mjesec zrani. Što prije, to bolje. Da. To sam se ovo ja rekla. Realno, što prije, to bolje. Svega sam je toga svesna, ali... Bole me neke stvari. I prirodno je da me bole i da mi nije sve jedno i da... Pa da te ne boli, značilo bi da si folirao, mislim, da ti niš ne značio. Upravo, evo pokazati da se ko je folirao. I samo trebaš to da prihvatiš, vjerujem. Što prije prihvatiš, bit će ti bolje. Nisi ti to i dalje prihvatila. Ali i to mi je okej, jer ste do juče bili zajedno. Možda ti je sad jasan onaj njegov nadimak Muljavi. Ti je sad malo jasnije. Nažalost.